I'm not taking any of the play, having his own return. Okay. Oh, good, Ne. Sad ću da ga bijem. O, Stevo! Pa skini naočare, be čoveče. Thank you.
ti da dušu. To babu dobro. Nisi gleda to da vidim šta ćeš ti. Ma i da sam bilo. Ovo je tvoja sjedna. Ko to što je dušu? Tako. Dušu, bravo, dušu, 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 dušu. A koju tačku? A ovu... Ajde pa svoje gare tu, da. Pa je, mi ga nesu, da. Pa da je se odbila. Ne, ja sam, sad ti kažem, tri puta sam vraćala. Ženo mu je, zašto ti kažem? Šansu imali za gobat. Prođi, Vukce! Pade prvo po mjestu, ali... Koliko si šanse za gojima? 100%? Nijedno.
Kaže.
Prebio sam, dobro, prebio sam. Na stojke mnogo bolje vode. Sliše, svi kablovi koji su tu, pa da odnomiš mnogo. Četiri kabla treba da izađu na ulicu, a jedan imaš od ulice ide ka gori voli. Ili ili, ili bude 10 dobrih i onak. Tako je, cela šupljina, cela, objasnili smo grada Miliče šest puta. A svi ovi ostala, svi tabla i tabla. Da. Da. Pa, to pričam!
Ostala mu čuva. 9 pa ide 11. Pa kad nas ima 100, brate. Ne, ne, kaže. Ta se je dalje. Ni beze, da ti kod neko ponudno ti je dalje, to je tu, to to najdu mora. A dobro. Steva grobar je. Znači, završi minuta, nego potiče.
Sinoć, nema te nikada. Kaže ako nešto nije... Bravo! 80 lopi. Temenić. Ko je temen? Nije se on ovaj... Ali je... Ja sam htio te bolno ocitati da ti taj stavio, zato što on stvarno mi ispravio. Niste ne mogu se neći. Napred, mali, napred! Nema veze. Ako možeš, ako nije problem i ako još nešto treba platiti, pa mi pošalj mi. Zašto? Pošalj mi, ali pošalj mi ti. Ajde, mali! Tako i... Dobro. Sada treba pas, Gorane, a? Erkle! Okay.
Ajde, vi izbacite napolje, bre.